Zlatko Hrustić kaže, imam pitanje za sve vas. Kaže, kada planirate da se odselite iz Srbije ili eventualno izvršite masovni suicid? Ja bi njemu preporučila ovako da prvo on pokuša da vidimo da li boli, da li ima života posle smrti, pa ako mu to pođe za rukom, evo ja odmah za njim krećem. Dobro.